Danas je nastavak kampanje Budi deo tima Srpske napredne stranke. Ponosno mogu da kažem da preko 20 ekipa se okupilo danas na terenima u Avala gradu. Igramo mali fudbal. Doveo sam svoju ekipu, mislim da ćemo biti najbolji. Inače, ova akcija, kompletna kampanja, ima za cilj da promovišemo zdrave stilove života, da promovišemo besplatan sport i ono što je najvažnije, druženje i jednu svojevrsnu pokušaj za podmlađivanjem i Srpske napredne stranke, ali i uključivanjem novih ljudi u sve ove društvene procese da menjamo Srbiju na bolje. Svake nedelje igramo drugu vrstu sporta, sledeće nedelje smo već u mesnoj zajednici Nova Skojevska, igramo šah, tako da evo ovom prilikom pozivam sve naše komšije i sugrađene da dođu i da nam se priključe. Subota, nedelja, sledeći vikend igra se šah. Izgubili smo, nismo imali sreće, opravdano, ipak iskustvo je na njihovoj strani, više sreće drugi put. Ekipe, pokrenimo Rakovice, Avala grad neka se pripreme. Kako vam se čini ovaj turnir? Odlično, uspešna organizacija Srpske napredne stranke Rakovica. Ovo je deo kampanje, Budi deo tima i ovakve kampanje, ovakve događaje obećavaju. Klišo, stanite malo, uzmite markere, ne razlikujete. Otoše, otoše, uzmi markere.